Opet isto počinjemo. Ćao drugari. Mnogi me zezaju zbog ovoga, čao drugari. Šta kažem, brate, tako sam naučio, brate. Ćao drugari, to je to. Ljudi, prošle nedelje nije bio vlog, nisam bio na put, nisam vozio, bio sam kući 4. juli, ono, praznici tamo, vamo, malo kampovanja, malo levo desno, i onda skoro cele nedelje nisam radio i nisam ništa snimio, nisam ni imao nekog materijala, ja sve snimam ono, od ponedjeljka do utorka, srede, i onda to ide u nedelju. Tako da zbog toga me nije bilo prošle nedelje. Dobio sam poruke, nema klipova, ono, si odustao. Nisam odustao još, još nisam. Evo sad je sreda, odvezao sam neku turu, krenuo sam u ponedjeljak pre dva dana. Uzeo sam neke ture. Umeđu vremenu sam imao neku turu za Volvo, sam vozio. Za Volvo ove kamione što ja vozim, ove semaj, da kažemo, velike. I oduševio sam se, vidio sam novi kamion, ovaj 2024. Postavit ću vam slike ovde, sa interneta slike, nisu mi dali tamo da slikam kamione i to. Teo sam samo da vam iznesem mišljenje kako kamion izgleda brutalno, znači svemirski brod. Sad me fascinirao pick-up neki, pošto sam vozio za Michigan, iz Michigana sam se spustio za Atlantu i sad iz Atlante idem za South Carolina. Dobio sam turu, to jest ovo je od aerodroma, da kažem, lod koji je stigao od negde. Ja gledam tamo, sad pitaju me na utovar kao koji je let i to, šta, ono, broj leta i to, ja gledam broj leta na konfirmaciji i vidim piše Air Srbija. Ja gledam, rekao, da li je moguće da ja vozim Air Srbiju? Čudno mi je bilo, brate, da baš mene nađu da vozim za Air Srbiju. Lot, mislim, robu za Air Srbiju. I evo sad sam došao, čekirao sam se ovdje u Atlanti, trenutno 40 stepeni. Feels like 43, osjećaj na koži. Znači, umiranje. Evo, pokušavam već, koliko pričam s vama, par minuta da se uparkiram. Još nisam podmazao ovo. Kritikovali ste mi za to, ali brate, ja kad ostavim kamion, kad ostavim kod mehaniče da kamion to zaboravim, da kažem da je to neka sitnica, glupost, bude malo tesno za uparkiravanje, ali će ga ubacim. Tako da, sad je 5 popodne, trebam da prođem Atlantu, svi kamionđi koji voze znaju šta je u 5 popodne, od ponedljika do petka Atlanta. Znači, izgubit ću 2 sata u trafiku, u gužvi. Tako da ću da... Ajde, motaj se. Tako da ću da, kako se zove... Da kad utovarim ovo, pošto mi nije expedite load, nije za utovarona, istovarona je direktno, nego sutra ovde ću da iskuliram 2-3 sata, pa ću večeras da vozim, kad padne mrak. Em je mnogo bolja temperatura, em neću da kačim taj, da kažemo, gužvu tu i to, te zebancije. A posle kad krenem odavde, hoću da vam, da podelim s vama iskustvo, nego, ko se kaže, nemam pojma kako se kaže, nije ni bitno, hoću da podelim s vama to što sam video kamioni, kakva su mi, kako sam ja to doživio. Brate, ali sam se ubunio. Ćao, brate. Ali sam se ubunio. Uparkiram ga, ne mogu uparkiram 5 minuta, već šta je ovo, be. Verovatno sam fokusiran ovde što snimam. Ali, javljam se kad krenem odavde. Neću sigurno pre 7-8 da krenem, kažem. Još to nije ni mrak, ali ne verujem da ću pre 7-8 da krenem. Pa ćemo da oratimo. Da oratimo. Čekaj da ugasim ovo da se uparkiram, ne mogu se uparkiram, majke mi ne mogu se uparkiram. Šta je ovo, iskrivio sam ga ko bananu, brate, ajde. Nakon 3 sata, 2,5 sata čekanja, evo 7 i nešto je, 7.40, najzad sam utovaren. Još malo ću da se čekam gužve u Atlanti i idem da radim.
kako je lepo ovdje isto. Šumica. Sad ću imamo šta su utovarili, nisam ni gledao. A morao sam unutra da čekam, na plus 40 stepeni, unutra im ne radi klima. Katastrofica, što bi ja rekao. Pakao, pakao. Pakao, pakao. Tako da... Idem ovdje još malo da iskuliram, da odmorim. Kad krenem, snimam za Volvo moju recenziju. Ostanite uz video. Zapratite Instagram, Facebook. Nisam aktivan na Instagram ni na Facebook, ali odgovorim ponekad. Ljudi, sačekao sam da padne noć i da vozim, bile su gužve u Atlantici, a da nemam puno da vozim nekih 3 sata. Sad sam ušao na 85-icu posle Atlante i cepam. Lepše za vožnju kad nema gužve, svakako nema puno se vozi da bi morao da vozim straight. Ujutru mi je isto jer lagano. Stali smo kod Volvo kamiona, mnogo me interesovala razlika između ovih kamiona koji su izašli 2019. i ovih kamiona koji su sad izašli 2024. Tu ću vam ubaciti slične da vidite razliku. Malo mi se na izgled ne sviđa, verovatno će kasnije da mi se ono svidi. Malo je nekako šut gore, kao kačket onaj, vidite ovaj stariji model kako ima kao kačket neki izvlačen, ovom drugom je gore sve ravno. Kao da je ono, bez kose, nemam pojma kako bi to rekao. Tako je burazer, u desnu me pritiči. Evo ja vozim, izvinite što prekidam ovako, vozim 60 na 60 ograničenje, on neće u levu da me pretekne, nego u desnu me pritiče. To su ti profesionalci vozači. I evo sad daje žmigavac, skoči, ne znam šta radi. Tako da, bio sam u nekom Volvou na istovaru, ušao sam u kamion, nisam snimio, to nije mi palo na pamet, samo sam pogledao. Kamion je prebrutalan. Znači, tolika je veća razlika u odnosu na ovih 2015, 2016, 2017, 2018, i kad su izašli ovih 2019, nije neka razlika bila. Jeste u izgledu malo, unutra malo poboljšani, jeste, ali u suštini to je to. Ima razlike, ali sad neke ne, wow. Ali zato ovaj 2024. Još ga nisam na put video, verovatno su ih izbacili. Ali ljudi, kamion je prebrutalan. Znači, kamere na retrovizore, nema ove sa strane velike retrovizore, nema, samo ovaj dole mali. Sve u kamerama, autopiloti, ja ne znam, ono, kao da ste ušli u svemirski brod. Znači, toliko dobro izgleda da bi pre onaj kamion vozio nego najnoviju AMG klasu. Ali, bukvalno. Ono, nema šta nema, masažeri u sedištima. A ne znam sad od opreme da ne lupam, brate, ali toliko je brutalan kamion da jedva čekam pre nego što završim karijeru vozačku, da jedva čekam da provozam taj kamion. Ma makar ga zarentao na nedelju dana da ga provam. Toliko je razlika, kažem vam, kažu da je i bolje potrošnja. Promenjen je motor, naravno, to je isti taj D13 motor, ali opet ima izmena. Sad ja ne bi znao tačno da vas smaram s podacima, ali je... Ono, prelistajte slike koga interesuje na Google, upucite Volvo 860 2019-2020 i 2024. Da ćete da vidite sami razliku. Pravi ih u neke maskerne boje isto, to je brutalno isto, mnogo dobro izgleda. Tako da, hteo sam to da podelim sa vama, taj kamion. Moje mišljenje neko o tom kamionu. Kažem vam, opet jedva čekam da sednem da ga provozim. Kažem, još ga nisam vidio na putu, ali verovatno ću uskoro i da ih viđamo. Inače, kamion košta, taj 860 sa malo boljom opremom, preko 200.000 dolara. Samo kamion, znači ono, kad kažem kamion, mislim na Bobtail, bukvalno samo kamion bez prikolice. Oko 210.000, 215, znači ono, taj najveći, to je 860, to su ovi veliki, kao ovaj što ja vozim. Samo ovaj moj stariji, pa je imao oznaku 780. Inače, po veličini su
unutra, znači od opreme, ono, koža naravno, kožna sedišta, grejači u sedištima, nazad ovaj gde spavamo krevet, možda se podiže da se spušta, frižder mu je onaj veliki, isto ima i zamrzivač, AP unit naravno, da vam ne radi kamion, da ladi klima, da greje. Mislim, ono, dobro, ti AP unit i to imaju u starim kamionima, možete dograditi, ali kažem čisto šta ima. Ona LED lights, onaj sa strane LED, ona svetla, znači, bukvalno je kamion, pre bih kupio to da imam kući da mogu da ga vozim nego neki auto, ali bukvalno. Tako da, eto, to sam htio da podelim s vama na kratko. I izvinjavam se što nisam bio tu, što nisam snimao nedavno, bio sam kući, malo odmarao sam, nisam se htio da vas snimam, da vas marim s logovima nešto iz Čikaga i to. Tako da, sad idemo lagano, vozimo, kažem vam, imam još dva sata i nešto mi je ostalo do istovara, idem da istovarim to, to jest ujutro idem da istovarim. Verovatno ću spavati negde na putu, pošto nemam ni truck stop, nemam ni bukvalno ništa, nemam tu gde trebam da idem da istovarim. Tako da, ne znam gde ću da spavam. Snimit ću vam to kad stignem tamo. Inače, snimit ću još dva vloga, najverovatnije. Znači, posle malo na pauzu da idem. Idem za Srbiju. Dole ću biti skoro dva meseca. I onda, ono, nemam ja sad tu neke snimke, neke vlogove snimljene da bi mogao da izbacujem samo. To je jedan nedeljno snimam i to je to. Odozdu ću da možda neki vlog da izbacim iz kafane i to nešto, da se zezam malo, čisto eto, da osvežim nešto na kanalu. I to bi bilo to. Ja sad odo da pustim muziku lagano. Ajde, sve neki radovi na putu i neki zadaci. Odo da pustim malo muziku, da izvezem ovo što imam još ovih dva sata, da se uparkiram. Ujutro završavam taj istovar, čekamo, kreće novi dan, tu nove radne pobede. Vidimo se malo kasnije. Evo, ljudi, gde imam ja istovar, u toj kompaniji tu. Ovo nije ulaz, ja mislim da je ovo exit, ali ja ću, vidjet ćete gde ću da spavam sad. Kompanija ne radi, od 8 ujutru se otvara. E, ja ću ovde na ovom gravelu, što bi rekli Amerik, da spavam. Mogu da ga okrenem, mogu, dobro, e. Au, brate, ali mi je šoferka prljava. Što ovo svetlo me nervira. Da zalegnem. Šalim se, da legnem, da odmaram. Ja se nadam da niko neće da me dira. I ujutru ću samo da se prebacim na utovar oko 8. I to bi bilo to. Evo, ljudi, gde spavam. Bar nema ovih, da kažem, kamiona pored mene da brnči i to. Ima mnogo bučnih kamiona. Evo, tu istovaram. Nije ovde ulaz, proverio sam. Ulaz je s druge strane, ali to je to. Će mi izjedu neki vuci. Vidite sad, brate, kažu, ma lagano, burazeru. Ti voziš i sedneš i to je to. Držač volana. Brate, gde ja sad u WC da idem ako treba da idem u WC? Gde? Ajde, brati, ću šoram bilo gde, brate, ono. Ali, mislim, realno može, brate, u šumke. Ali opet, brate, jebater. Teško. I neki grlica ovde, šta evo? Ne znam, vidite, tu je jedna ptičica neka. Gazi u baru neko. Znači, 28 stepeni, ceo dan je bilo preko 35.
Ja sad idem da se gasim, već je koliko, 10-11, nemam pojma koliko, 11-11 i nešto, pojma nemam, u istočnu sam zonu. Idem da se gasim i ujutru istovar i još 10 dana na putu i kući. Završili smo, šta mi ovo se vidi, činilo mi se, završili smo za ovo leto, vraćamo se u septembar u kamion, do polovinom septembra. Ćao.